Na predlog ljudi iz gradskog muzeja održana je muzička radionica za decu uzrasta od 4 do 8 godina koju vodi muzički pedagog i profesor klavira Aniko Kiš. Ideja je da se na zabavan i interaktivan način popularizuje muzej. Na ovaj način možda bi postakli i decu da malo više puta posete muzej ili da zamole roditelje da ih odvedu tamo gde im je jako lijepo bilo. Jedan lijep muzički doživljaj da imaju ovde. Aniko Kiš je pokušala da secesiju približi deci kroz muziku, a deca su pokazala šta ih najviše interesuje, pa su i sama menjala način učenja. Deca za sad onako su malo uplašeni, ne znaju šta će se desiti, a ja mislim da posle 5 minuta kad krenemo da će se osloboditi. Inače, kroz muziku jeli, možemo da se relaksiramo, znamo, muzika i odgaja, i zabavlja, i leči dušu, tako da ja mislim da će danas biti neki ovako zabavni trenuci.